ovo je prva moja samostalna izložba i prva u Pirotu, tako da veoma sam uzbuđena i drago mi je što je tako ispalo na kraju, pošto ja sam odabrana preko konkursa i stvarno sam iznenađena i drago mi je. Pa ove radove sam radila na Akademiji likovnoj u Trebinju, četvrta godina je u pitanju studija i to su uglavnom znači neki moji unutrašnji doživljaji spojeni sa stvarnošću i sa nekim stvarnim likovima, tako da to je spoj neke priče koje sam ja čitala kroz nekih knjiga i sa nekim stvarnim ljudima i doživljajima mojih ličnih doživljaja. Ove slike se dešavaju sve na akademiji, u ateljevu, u nekim hodnicima atelja i tako. Može da se prepoznaju neki likovi, ali oni nose sa sobom neku mistiku zajedno sa time svime. Jer to je u suštini spoj nekih psihologija ljudi koje sam slikala i mitologija koje ja u stvari čitam i pratim tako putem nekih knjiga i tako. Moram da kažem pre svega da ja i nemam toliko iskustva u izlaganju, nisam imala izložbe do sada, ovo mi je prva samostalna i jedino što sam izlagala to je bilo na diplomski koji sam imala i završne izložbe na akademiji. Što se tiče tehnika, koristim uglavnom akril, mada planiram u budućnosti da krenem i ulje na platno, ali sad što se tiče ovoga, ovo mi je nekako isplativije i zbog toga radim i na papiru i tako. Ali bih želela u budućnosti da se bavim više ulje na platno i tako. Ovo je akril. Ja ne želim mnogo da pričam o svojim slikama, jer uvijek se držim tom nekom, da u stvari nije bitno ono što ja kažem, nego kako neko doživi šta. Tako da ja sam želela da neke svoje doživljaje i svoje iskustva prenesem na papir, a to kako će neko da doživi, to je sve ono do njegove duše i njegove mašte. Tako da želela bi da svako neko doživi na svoj način i to. Možda čak i na neki loš način ili dobar, ali svako kako želi.